U redu. Čekaj da ja to sebi ne namestim. E tako. U redu, u redu. Ja mislim da je apsolutno u redu. Možemo. Održavanje braka. Sve više, ja mislim ima više razvoda nego venčanja. Na svako venčanje kad odem pitam sam sebe šta je to, šta se tom nesretniku desilo, zašto se venčava, mislim. Ljubav, to je deo ljubavi i te stvari. Nažalost, ljudi ne razumeju jednu stvar. Ta ljubav o kojoj mi govorimo, zbog čega se vrlo mnogi venčavaju, ta ljubav, mislim, i na seksualnoj i na bilo kojoj drugoj bazi, posle vrlo kratkog vremena ili nestane, onda se razvode, ili ne nestane, to je možda još gore, onda žive jedan pored drugog. Dva čoveka koji nemaju jedan za drugim nikakve veze, sem toga da žive zajedno, eventualno već imaju dete, i šta je znam, materijalna situacija, i susedi, i roditelji, hiljadu stvari zbog čoga žive jedan pored drugog, cijelog života. Ja smatram to nije brak, to ne vredi ništa, u tom slučaju faktički bolje se razvesti. Ja mislim je brak, stvoriti jedan brak gdje dva čoveka može lepo, lepo, lepo u velikom prijateljstvu i u ljubavi da žive jedan pored, zajedno mislim, ne jedan pored drugog, je vezan za to da čovek treba da shvati da se radi o dva ravnopravna čoveka koji treba da podele na razne načine svoj život i da srede da bi mogli živeti zajedno. Recimo, vrlo mnogo primjera ima u tome da dolaze iz raznih socijalnih sredina, šta ja znam, jedan iz porodice koji veruje, religiozne, nereligiozne, socijalne, hiljadu stvari mogu da budu i sad čovek treba da sredi svoj život između te jako velikih razlika, da sredi život dva čoveka da može da budu zajedno. To je jako, jako teško i komplikovano, nema nikakve sumnje, ali u tome je ceo problem. Održati brak da bude na nivou da se može lepo, lepo živeti zajedno. Sad, naravno, ima raznih stvari u braku koje je jako, jako teško srediti. Treba se vrlo veliki napori i inteligencija da bi se to moglo uraditi. Dobra volja dvoje ljudi može da napravi brak koji je jako, jako prijatan, dobar, gdje se dva čoveka osjećaju zajedno dobro. Reći ću vam jednu stvar. Zavisi od sitnica, zaista od sitnica. Recimo, izaći na kafu. Izaći na kafu. To je sitnica, ali trebaš reći ženi popodne, ajde, idemo na kafu. Ona će biti zadovoljna, to je sitnica i ti si učinio veliku. Vredi mnogo puta biti jako, jako razumljiv. Recimo, kao primjer, ne poznajem ni jednu ženu na svetu koja ne voli da kupuje. Ona može imati kod kuće 20 haljina i 100 pari cipela, ona kad izlazi nema šta da obuče. U redu. E sad, to su žene. Ako ti to nećeš da shvatiš, imaš problem. Ne mešaj se u život žene. Ne mešaj se u život žene. Pusti njen život da se odvija kako ona voli. Naravno, mi živimo uopšte u periodu gdje svako radi. To ne može biti život da evo tebi 50 maraka, idi kupi nešto. Zajednički račun, troši kako znaš i umeš.
ako je pametna, neće trošiti više nego što može, ali nemoj joj se mešati u život, pusti je da živi kako god hoće i bit će u redu sa bratkom.